možemo sve da istrčimo. Zdravo, rođeni. Je mi dobro? E, hvala ti za sve. Dobar dan, majstor, evo. 1140 km. Pa put je krenuo 28. u 7 sati ispred fabrike u Izoli. Prvo turu smo napravili do fabrike u Ljubljani, imali smo ručak i nastavili smo do fabrike u Mirni gde se proizvodi dečija hrana. Onda smo kamperom se prevezli do Rogaške Slatine, u Rogašku smo prespavali, sledeći dan smo krenuli Rogaška Slatina Apatovec, Apatovec Zagreb, u Zagrebu smo prespavali, sledeća destinacija je naša bila Nova Gradiška. Tamo je fabrika sad novo izgrađena pre godinu dana, Multipower, tableta za sportske aktivnosti, proteini, te stvari. I u Novoj Gradišci moram pohvaliti naše domaćine, jako lepo su nas prihvatili, tamo smo pojeli ručak i nastavili smo put do Slavonskog Broda. Slavonskog Broda smo prespavali. Najteži put, Slavonski Brod, Zenica. Na putu na kojem voze 110, a mi imamo koloseka 10 cm i ono sve rupe, hvala Bogu. Ja sam pao dva puta, ali nije važno. Tamo smo prošli, u Zenici smo prespavali. Sledeća destinacija je bila naša fabrika u Hadžićima kod Sarajeva. Od Zenice do Hadžića smo vozili 80 km. Došli smo u gužvu u Sarajevo i odlučili smo se da ne idemo biciklima jer bi se polomili tamo. Smo prešli jednostavno do Olova, prespavali u Olovu. Sledeća destinacija je bila naša fabrika u Glavičicama kod Bijeljine i posle spavanje kod moje rodbine u Crnoj Bari, odakle i moje poreklo. Iz Crne Bare smo juče krenuli put Beograda, došli smo do skladišta u Šimanovcima, tamo nas je jako lepo dočekao gospodin Zoran Cvetić i ugostili su nas. Sledeće, bili smo na Bežanijskoj kosi u Grand Kavi i posle smo ošli na Adu Ciganliju na ručak, završili smo u Soko Štarko i prespavali još u Beogradu i evo danas na cilju u Smederevskoj Palanci. Ja imam još neku stvar malo da kažem, ja sam 2005. bio ovde u Palanci, pomagao sam kolegama kad je Kolinska kupila, ja sam u Kolinskoj dugo godine, pomagao sam neki sistem računalnički da uvedemo, pa izveli smo nešto, kažu da sam ja kriv, ali dobro šta, izveli smo štrajk. Koji cilj, koja je poruka ovog vašeg putešestva? Pa, naš cilj je bio, već dugo smo imali, ja i ovaj kolega Drago Lah, 2006. smo napravili biciklističku sekciju i imali smo želju da sastavimo Ljubljana-Beograd. Ali pošto je 2011. nas kupila Atlantic Grupa i onda smo došli na ideju, gospodin Pećanac je sastavio neku rutu 14 dana. Ja sam imao priliku, trčao sam maraton sa vlasnicom Atlantic Grupe, gospođom Vladom Tadeski, i rekao imam neki projekt. Pa kaže, aj pošalji mi kakav projekt, rekao, mi bi prošli biciklom sve fabrike koje su u vašoj vlasti. I ona je, ja sam im poslao projekt, ona je rekla da je projekat dobar, nek se dogovorim sa ostalim direktorima i brand menadžerima, i eto, tako je poteklo. Imao sam sreće da sam imao jednog drugara koji je brand menadžer Kokte, jednog od najjačih pića, i on mi je decembra platio dresove, tako da veliko mu hvala, Aleksandar Šmitran, mlad dečko. Koliko vas je bilo? Pa trebalo nas je da krene 8 plus šofer. Umeđu vremenu nam je koleginca polomila ključnu kost. Ja imam polomljeno rebro, vozim od Slavonskog Broda s polomljenim rebrom, ali ne igra ulogu, važno je da smo došli do cilja. Žao mi je za kolegincu Jasminu Potočnik koja je hrabra, vozila je svo vreme s nama i verovato bi isto ona bila ovde u cilju da se nam ta nesreća nije dogodila. Hvala vama puno, hvala vam na srdačnom dočeku i gospodinu Simiću, gospodinu Aleksandru Markoviću i ostalim dečkima, sad ne mogu sve da nabrojim da se setim, Sladan Jelić, Perit Balunović, svi i ekipa što me je slušala 8 dana. Pa evo, mi smo iskreno oduševljeni prvo organizacijom ovako jedne manifestacije, drugo, drago nam je da vidimo te prijatelje naše iz Slovenije, Hrvatske i svih delova bivše Jugoslavije sa kojima svakodnevno radimo, čujemo se telefonom, mailovima, ali ipak je najbolje kada se ovako vidimo posle dužeg vremena i družimo. Izuzetan poduhvat, izuzetno hrabrih ljudi, ujedno
i promocija zdravog života unutar Atlantik grupe. Znači, ja sam vam i pre ovoga njihovog dolaska rekao da na nivou Atlantik grupe smo organizovali takmičenje, odnosno cilj je zdrav život, da vozimo bicikle, da idemo pešice, da ostavimo automobile, štitimo životnu sredinu, a na kraju uštedimo nešto, jednostavno da ne trošimo. Drago mi je što su ovi ljudi sa nama, družit ćemo se danas još u toku dana sa njima i obećavamo da ćemo organizovati mi nešto da će cilj biti kod njih. Cilj u Sloveniji. Da. Dobro, došli uvek.